Dugo, dugo traži, ali samo odjednom posle vremena. Ali mora čak da bude i otvoren za to da bi mu došlo, razumeš? Namestila se. Namestila se. U, super, hvala. Pričat ćemo o tom. Ima vremena. Meni je to... Ja ne znam s kim o tome da pričam. Verovati ili ne. Majke. Gde je? Meni tamo ostavi. India. India, Pakistan. Indira Gandhi, Mahatma Gandhi. Jesi mi ostaje tamo noć? Sve ću ti ja posle, treba. Čekao sam. Aha. Sad ću ja posle da idem. Jednu... Imaš ovo malo salame? Obe, on je ostao na osnovnoj. Naravno. Ja, šta? Da mi je Slobo rekao da se ne dopada, ja sam se zapitala, jer ipak se Slobo radi s istanim rečima. Ja prevedem za Slobo. Jer je ono kao i prekada. Ostali svi za stan. Sa čekima, samo produkcije, da se obratim produkciju, ja sam morala da se skinem. Da potopim ono jer je košulja bela, znate da je bela zahtevna boja i da se brzo prlja, to će za sat vremena da se osuši. Iskupatila sam, izašla, krenula sam i da se kupam, tako da sam sada trenutno u ovome, ali čim se osuši košulja, oblačim se u uniformu. Da znate. I mogla bih im na jednom, nije bila odavno. Ne, stvarno. Bila tri puta. Samo. Ajde, ljubavi. Ja, možemo sada? Možda, ljubavi. Dragi zadrugari, Nadežda je dobila najviše vaših glasova i samim tim ste nju proglasili za osobu koja se po vama najviše pravi pametna, a zapravo to nije. Prošlo je dosta vremena od kada se Žuti uselio u zadrugu i imao je dovoljno vremena da vas sve upozna i da stekne mišljenje o svakom o vas, od vas ponaosob. Joj, Žuti, sada ćeš izneti svoje iskreno mišljenje o svakom zadrugaru. Neophodno je da izneseš svoj stav bez uvijanja i laži. Važno je da budeš fair prema svima i da svako jasno i glasno čuje šta misliš o njemu. Pozdrav, velike šefe, jel si razumeo? Ostavi hranu, svi za sto, juče je stiglo pismo, ja ne znam šta vam nije jasno. Šta se navrzni o mene? Fale šest čovek, ljudi za stolom. Šestoro. Zovite Anu Korać. Jackson. Zorica, gde je? Mokre. Ajde, Žuti, kreni odakle hoćeš. Im prvo do česme, da operam ruke, pijem vode. Ništa, od sada bude bilo zvono, ja ću, ne znam, ja sada radim, pa ću da dođem. Treba vremena. Fleksibilan u svemu, sačekati akademski 10 minuta ili već kako god. 10 minuta. Da, moram sve još. Ljudi su izašli po imanju su, dok dođu. Šta je brava? Tebe ću prvo. Ništa, od sada kada stigne zvono, pošto ja trudno ostavljam hranu i ne mogu da jedem dva puta jer kad počnem... Stigne zvono, od sada ću ja da se... Pa kako da komentarišem one koji nisu tu? Sedi tu i komentariši, šta ti nije jasno? Ne mogu da sedim nego. Evo, kreni od Marce po ovako redom u krug. Može. Neka krene odakle on hoće, samo neka krene već jednom. Evo, Marce, ti krene. Produkcija, nadam se da ste razumeli za uniformu, da sam potopila. Pa strašno me zajebao što sajde krenu. Najbolje bi bilo kao... Pa vi mene ne zajebavate kao nikad, a? Pomogu ja da radim